i da kaže Drecun, to je put, preko Kosova ćemo mi sa Amerikom da napravimo deal i tako dalje. Pa da, tako što će da daš Kosovo, onda će da imaš deal. I ta laž koju su oni, jel, ja kažem, karakteristika vlasti radikala, to je ista priča, kakvi naprednjaci, su tri. Izdaja, pljačka i laž. Izdaja Kosova od početka, pljačka koja se pokriva time mi se borimo za Kosovo, a opljačkamo sve što možemo, i laž. Laž, laž i laž. I to se sada ogolilo. To više, to i Srbi na Kosovu, ne govorimo Marko i Slaviše, su oni to govorili sve vreme i nikad nisu imali zabludu. Ali mnogi na severu Kosova pogotovo su imali zabludu o Vučiću kao Aci Srbinu koji branio Šešelju i tako dalje. Ja mislim da je sada to jasno svima.